Mi smo sa obeležavanjem dana škole počeli još pre dve nedelje, kada je krenuo konkurs vezan za život i delo, odnosno misao Dušana Radovića, od kolevke pa do groba, najlepše je đačko doba. Učenici su pisali likovne, literarne radove, slikali likovne radove, odabrani su najlepši radovi, najbolji, i evo danas večeras, u stvari, na ovoj svečanosti, na književnoj večeri, oni čitaju svoje radove, napravljena je izložba likovnih radova i bit će još jedna aktivnost, ja imam svoj talenat, gde su oni izuzetno motivisani, moram reći od prvog do osmog razreda, i bit će svi nagrađeni, naravno, jer su se baš mnogo potrudili. Pored brojnih aktivnosti, pretpostavljam, kruna svega je svečana akademija u četvrtak. Jeste, tu su još, da napomenem, i predavanje za roditelje na temu prevencija upotreba droga od strane policijske uprave, onda poseta predškolaca iz vrtića, onda naša akademija koja je kruna cele naše ove organizacije. Od 17 časova će biti u četvrtak 28. za učenike od 1. do 7. razreda, njihove roditelje i nastavnike, a od 19 časova za učenike 8. razreda, za goste, za roditelje,